Dobar dan, dragi gledalci. Dobrodošli ponovo u našu malu kuhinju. Današnji ručak, pileći karabatak u jufci, pileći karabatak od Madija, jufka od Kolija. Nešto ne svakidašnje, ali nešto što je veoma ukusno i veoma dobro. Znači, odvojimo opet karabatak od kosti. I sve ćemo ovako na neke komade veličine, ovako prilike, 2 centa. Želim da jednostavno povrće koje stavljam unutra ostane nekako al dente, da se ne bi skašilo, da ne bi bilo premekano. Zalijemo paradajz pireom. I ovdje, kao što vidite, ja imam već pripremljene kole i jufke u ovoj jednoj tepsici. Dodam još malo začina, malo peršuna. I to lijepo ovako upakujemo i opet u rednu, naravno dobro zagrijanu rednu, otprilike opet na nekih 180, 15-20 minuta. I evo, dragi moji gledaoci, ovaj naš pileći ragu u jufci je gotov. Evo ga, dragi moji, gotov, serviran, spreman za halisat. Šta drugo da kažem, hvala vam na pažnji, bujrum i do kuhanja.